Zamenik ministra spoljnih poslova Ukrajine Vasil Bodnar u intervju za RTV Ora upozorio je na moguće priznavanje Kosova od strane zvaničnog Kijeva, piše Gazeta Ekspres. Prema ukrajinskom diplomati ne bi trebalo praviti paralele između Kosova i Krima, jer su po njemu dve potpuno različite stvari jedna od druge. Tradicionalno smo opredeljeni za teritorijalni suverenitet zemlje. Ovo je naš princip, ali za nas ne postoji paralela između ta dva slučaja. To je zato što je slučaj Kosova jedno, a slučaj Krim drugo. U slučaju Kosova imamo zemlju koju su priznale brojne države, a u slučaju Krima govorimo o teritoriju koju je Rusija nasilno zauzela. Dakle, nije jednostavna stvar, rekao je Bodnar. On je dodao da Ukrajina nije priznala Kosovo, ali i dodao da ako se pogledaju koraci Ukrajine, nešto postoji. Prošle godine smo doneli odluku da radimo sa kosovskim pasošima. Sada su naš ambasador ovde i ambasadori u drugim delovima sveta dobili uputstva da priznaju ove pasoše i da ne ograničavaju putovanje. Možda polazeći od tako malih koraka možemo krenuti ka nekim rezultatima. Ne govorimo o određenoj perspektivi, jer je naš formalni stav formalni stav. Dakle, sa ovim slučajem moramo da se nosimo u okolnostima u kojima se nalazimo, rekao je Bodnar.